Kocka zapravo utiče na živote 8 ljudi oko sebe. Tako da i porodice sa kockanom treba da, da kažem, na neki način obrate pažnju, odnosno gde postoje da, da kažem, mladi ili da eto, deca iz te porodice ne nastave tim istim putom. Dobro, pričali smo dosta o mladima, možemo da kažemo i par reči o odraslim ljudima. Kako pomožete njima i u kom stadiju se oni vama javljaju? Pa uglavnom se javljaju. I da li se javljaju sami ili ne? Pa kažem, kada su u pitanju srednjoškolci, javljaju se roditelji, a kada su u pitanju odrasli, uglavnom se javljaju osobe, eto tako da kažem, 35-40 godina, gde se ponovo retko javljaju, oni sami uglavnom zovu supruge i to su mladi, da tako kažem, ljudi koji imaju mlade porodice i koji, gde je kocka krenula da razara te porodice i onda da li su to mladi uspešni ljudi ili mladi neuspešni ljudi? Ili pa uglavnom su to ljudi koji imaju, kažem, normalne živote, normalne porodice i karijere, ali gde je kocka već uzela maha da, da je sve to počelo, da kažem, da, da se raspada. Dobro, a da li se leči? Zavisno se od kocka. Naravno, mnogi kažu da kao na jednom kockaru da, kocka da, i da, da ne postoji. To je bolest i kao i svaka bolest, da kažem, izlečenje je moguće, ali naravno to je, da kažem, dugotrajni i kao što neka može da traje taj proces izlečenja? Može da traje od 2-3 pa do 6 meseci, negde i godinu dana. Znači u početku su to intenzivnije, da kažem, susreti, razgovori i terapija. Kasnije je to takozvano održavanje, znači gde se radi susreti po jednom mesečno, gde se zapravo postoji stalan kontakt sa tom osobom i prati se ko je to stanje. A ko njih kontroliše, da li, ili recimo da li je to neka samokontrola da oni više ne odu da se kockaju? Naravno, to, koji su to mehanizmi na osnovu kojih vi njih? Pa to su psihološki mentalni. Da, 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 postoje, znači, ti mehanizmi odbrane na kojima, odajte da kažem da ih figurativno nazovem alati koji oni dobiju, znači oni dobiju taj alat na korišćenje i na njima je zapravo da li će ga adekvatno koristiti i da li žele da ga koriste. A da li se vraća, imali povratnika? Verovatno da ima ili tako? Pa naravno ima, ali ukoliko se primenjuju ti mehanizmi odbrane, ukoliko se poštuje, onda je veoma mali recidiv, da tako kažem. I kako biste vi, evo za kraj ovog razgovora, ocenili situaciju na jugu Srbije, s obzirom da smo ovde i u celoj zemlji što se tiče kockanja? Da li je to uzelo maha? Uzelo maha, prema istraživanjima 85% dece i mladih se zapravo u nekom trenutku života kockalo, a statistika pokazuje da 1 od 5 zapravo postaje patološki kockar, znači 20%.